ovo među nama već jedlazi u bolest. Osjećam da sad si s njom, a to mi drma kaves. Ali dok ja javim se, onda će ti biti pase. Milica Pavlović važi za jednu od najangažovanijih zvezda Granda. Pevačica ima po nekoliko nastupa nedeljno, a preostalo vreme joj je ispunjeno raznovrsnim privatno-poslovnim obavezama. Naša kamera zašla u prostorije grandioznog studija u kojem je Milica snimala koreografiju za pesmu Demantujem, ali pre nego što je izašla na scenu, morala je da reši par tehničkih problema. Da s drugom ti je bolji trip, demantujem, i da 100% tvoj je tip, demantujem. Kakve probleme imam? Pa, prvo sam morala da čekam 40 minuta da se zaprtlam cela. Onda, sada čekamo projektor da se namesti, da se spusti platno, da se animacija prikaže i to mi je najzanimljiviji deo. Preko 3 meseca smo spremali ovu koreografiju zato što pratili smo baš aranžman. Znači, negde gde u melodiji su, na primer, koraci totalno nejasni da li idu uz taj tempo, idu jer nismo našli nešto aranžmanu što nam se dopalo, pa smo možda po tom bitu išli, a ne po onom koji se prvenstveno čuje. I dosta vremena je trebalo da se animacija odradi, onda da ja navežbam korake, jer kako stanem na platno, bukvalno moram da budem sinhronizovana sa aplikacijama koje se dešavaju na platno. Ako ja uradim ovako, lopta mora baš tu da stane. I onda to je onako, to je oduzelo najviše vremena. Zanimljive za oko bile su i devojke iz plesne grupe koje su pratile Milicu tokom koreografije. Imale su čak i tematske kostime koji su bili u suprotnosti od Miličinog. Monahinje, pa da li monahinje imaju onako gole pozadine? Ako zovem monahinje, ja sam đavo. Ja sam uvek đavo, navikla sam tako. Seksi senjorita, posle tri mohita. O stylingu za ovu priliku pevačica je dugo razmišljala, te je isti pretrpeo nekoliko sitnih prepravki da bi se u njemu komotno osjećala. Sve me steže. Sve me boli i sve me steže. Naprimer, ovde sam rekla moraju čarape, znači zato što mislim da bi bilo too much da je bez čarapa. Ovako nekako je sve, i ovako ništa nije previše prokrilo, ali... Ako sad neću ja se skinem u 24. kaću, Bože, ko šta će me ovaj izjava života. Preteško igrati na ovom podijumu, a u štiklama nije. Finalni proizvod bio je u sadomazo fazonu. Ja sam za sadomazo varijanta. Danas, ali tako i pesma, elektronska je sad onako prepotentna. Ja sam i mačka u spotu, pa sad, doduše nisam mačka, sad sam Alisa u zemlji čuda, izgubljena u ovom kostimu. Jer ja sam živi prototip, sve dom što guneš se, piši me kako govoriš, a ljubi kako psuješ. Scena kojom se završava spot za pesmu Demantujem, mnoge je podsjetilo na temu knjige 50 nijansi sive. Strašno. Pa pošto je to bio bestseller, daj Bože ja da u poslu ovaj budem bestseller. Sam ne bi te. Iako deluje da je Milica to odglumila kao čale, ističe da ne veruje da bi se i privatno snašla u toj ulozi. Ovo sada što se ovako ponašam i ovako pričam normalno kakva jesam, ja mislim da je totalno kontradiktorno onome što ja prezentujem na sceni. Ja nekako ubeđujem sebe i volim da kažem da sve mogu. Nekako ja sam žena koja, ja mogu da ponesem nešto što je najteže, ne treba meni pomoć, ni od koga, ni za šta, pa bi odgovor verovatno shodno tome bio da ja mogu. Ali kad bi se stvarno našla u toj ulozi, mislim da ne bih mogla. Neizmjernu pažnju u spotu privlače i simpatični poniji s kojima je pevačica imala određene scene. Pomislili smo da je pravo čudo kako i oni nisu uključeni, ako ne u okviru same koreografije, onda bar kao deo scenografije. Ovde putujućemo, ovde konjiće. Ja, verujte mi, ja imam nenormalni strah što se tiče tih životinja. I na jednom slikanju i kasnije u spotu, ali pošto sam perfekcionista, pristajem
pristajem na sve zarad ovaj dobrobiti na kraju, ne bih ponovila neku scenu sa konjima. Neću kući nikad zora zvane. Nakon što je snimila spot za pesmu Neću kući, pisalo se da je Dara Bubamara u istom ponela identičan korset kao Milica Pavlović u spotu za pesmu Selfie. Takođe, Miličini fanovi pronašli su sličnosti i u stylingu Jelene Karleuše. Pročitala sam, ali ja bih rekla da svi imaju dobar ukus. Kako da kažem, nekako te koleginice i ja očigledno ovaj, znamo šta je dobro i volimo da se dobro obučemo i ne bih ja rekla da one kopiraju i ostalo, jer ne bavim se time i ne želim to tako da gledam. Pre bih onako sve lepo. Nemam veze sad da li su vidjele, na primjer, tu kreaciju na meni ili možda nekom magazinu, editorijalu, to već one trebaju da kažu nekada ako žele. A ovako mislim da samo imamo dobar ukus. Dve po dve, noćas tako pije se, lečimo se kolektivno. Mnoge kolege odaju priznanja mladoj pevačici za rad i trud koji ulaže u nove projekte. Ona uvek s ponosom ističe da zasluga nije samo njena, već i celokupnog tima koji stoji iza imena Milica Pavlović. Uigrani ovaj, ljudi, uigran tim, naravno ovaj, ovog puta se najviše na svetu zahvaljujem gospodinu Šljiviću koji mi je izašao u susret i koji je toliko onako modern čovek i koji se toliko razume u sve da ne znam šta bih drugo rekla. Pevačica nam je poverila da ju je novi album skoro gotov, ali da još uvek nije odlučila kada i na koji način će isti da predstavi publici. Sad ćete reći, jedna, dve, tri, četiri, pet pesama je spremno, ali sad ja imam drugi problem. Ja ne znam koju prvu pesmu da izbacim. Pa prosvjedit ću ja, kako znam i umem, moram. Da, jer ceo tim kaže, Milice, pa šta da radimo s pesmama, zašto smo ih snimali, zašto smo žurile, ja kažem, pa, dobro, krenuli smo na vreme, sačekajte, vidjet ćemo. Saznali smo i kakve su nove pesme koje se već uveliko krčkaju u Miličinoj kuhinji. Ja imam jedno 4-5 fantastičnih, bržih pesama, čak imam jednu koju zovemo Naslednica seksi senjorite. Nakon perfektno određene koreografije, Milica se zaputila na prave ženske pripreme za jedno gradsko dešavanje koje nikako nije mogla da propusti. Dve po dve. Sve izdajice što me prolaže, te kukavice pišu pobede. I svi su oko tebe, gledaju samo sebe, noćas ko te ne voli, taj kaže ti volim te. U kasnijim popodnevnim časovima pojavila se na promociji novog albuma Amadeus benda, te nam je odmah otkrila oduševljenje jednim od njihovih tematskih spotova. Definitivno i odgovorno tvrdim da je ovo najjači spot ikada kod nas. Mnogo mi je drago pre svega zbog Amadeusa jer su fantastični, zato što su, ajde da kažem, i moji Leskovčani, znam koliko su se trudili jer sam posećivala njihove nastupe i pratila njihove početke. Aleksandar Keki je ovom prilikom dokazao da je najbolji, najjači reditelj kod nas. I Keki, molim ti, me u vidu za kasnije sarađujemo i molim te, želim ovakav spot u narednom periodu. Zanimalo nas je da li je pevačica već preslušala njihov novi album i koja pesma joj je omiljena. Nisam, ali evo, uzet ću CD, poslušat ću, jedno čekam, mislim u šoku, sve se preznojila koliko je dobar spot. Ovo mi se nikada nije desilo, ovo najiskrenije. Čestitke, Amadeus! Pitali smo Milicu i da li momci iz Amadeusa i ona imaju neke zajedničke osobine, budući da dolaze iz istog kraja zemlje. Recimo da ja lično smatram da ljudi iz provincije se više bore. Svesni su da su kvalitetni i ne propuštaju tako lako svoju priliku. Amadeus je dokaz za to. Ne, ja ne idem na dno, čak i kada ovo srce strada, jačom si me stvorio, bravo care,
svi naš kraj nek slave. Za Milicu se obično kaže svetska, a naša. U poslednje vrijeme medije često porede sa Jennifer Lopez zbog scenskih nastupa i energije koju pokazuje na bini i nastupima. Pevačici laska kada je nazivaju srpska Jennifer. Recimo da sam srpska Milica i volela bih da tako i ostanem. Ja sam odrasla ovdje, iako nisam rođena ovdje, ali ovu zemlju najiskrenije volim i drago mi je da donosim te neke novine ovdje. Ono što također privlači pažnju kada je pevačica u pitanju jeste i njene uvek odlično osmišljene odevne kombinacije, shodno prilici u kojoj se pojavljuje. Nisam opterećena, ali nekako kada mi stilista donese garderobu, ja tačno znam šta treba za koju priliku, neverovatno. Znači, može da mi donese 10 kombinacije koje su vrhunske, ali onda ja stavim i kažem, ovdje bi trebalo ovo. Nema probe, nema, znači ja znam da je to to. Odakle znam, imam neki dar možda. Ho, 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 shake up the happiness, wake up the happiness, shake up the happiness, it's Christmas time. S obzirom na to da je grad već uveliko okićen, a njene kolege obuzima praznična euforija, zanimalo nas je i da li pevačica ima osjećaj za nadolazeće novogodišnje čarolije. Pa nema još uvek, možda zato što još nisam okitila jelku. Kada krene kićenje jelke, e tada mislim da krene ona praznična euforija, najiskrenija. Nek je samo radost i što ranije krene ta praznična, dobrodošla je uvek čoveku, jer ponekad u tom ludom periodu i ovom, da kažem, periodu svih tih svjetskih dešavanja znamo koja nisu baš prijatna ni za čoveče oko, ni za uopšteno našu budućnost, dobro je pronaći neku tu radosnu iskru u nečemu, pa ako je to novogodišnja jelka, onda je treba okititi što pre. Kada se promocija završila i pevačica se pozdravila sa mnogobrojnim kolegama, zaputila se na snimanje jedne emisije. Pratili smo je u stopu, a prisustvovali smo i kada su je opkolili mnogobrojni fotoreporteri, i to baš kada je nakon naleta energije sišla sa bine. Pa slikaju me sad kad sam se oznojila posle nastupa, kad sam gola voda, ali dobro, nema veze. Pokušavam da prenesem svu svoju energiju ljudima i bit će mi drago ako tako i bude kada se bude emitovao ovaj program. Nismo mogli a da ne upitamo pevačicu i koliko opušteno može da se kreće kada ima provokativan kostim za scenu, a na istom mestu sevaju blicevi sa svih strana. Ja sam došla u gaćama ovaj put, tako da sam totalno komotna i osjećam se kao kod kuće. Miličina najveća podrška oduvek su bili baka i deka, te nam je otkrila da se i njima uglavnom dopadaju sve njene kreacije, pa čak i ako u sebi kriju određenu dozu provokativnosti. Obožavaju me. Njima, pa pričala sam već jednom, baka uvek kaže samo, sine, ili imaš ti gaći ispod? Imam, to je najbitnije. I baki je to najbitnije. Tako da moji me vole kakva god da sam, a dobra sam. Svaki slobodan trenutak pevačica koristi da poseti baku i deku, a uskoro će i ona ugostiti deku kada joj bude došao u goste u Beograd. Slavili smo slavu, bila sam kući i sad se dogovaram da u januar on dođe kod mene. I to je novina. On je bio prošle godine na leto i išli smo na Kalemegdansku terasu. Išli smo Kalemegdanom smo šetali. Bili smo onaj niži deo grada, Medak kod tetke, u naselju. Uglavnom tu oko stana, pošto deka je star, ne može puno da hoda, ali super se on snalazi, onda on uhvati i krene mi priča kako je nekada bilo, kako ne znam, ova zgrada nije bila ovdje i ostalo. On je davno bio ovdje, onako da baš razgleda, a dolazio je svake godine da me podrži u takmičenju i svaki krug je bio tu. Ti muškarac, ti si veća žena nego ja, kada gubiš gubi nas me ja. Ovih dana na internetu je ponovo hit snimak sa audicije za Zvezde Granda, kada se Milica Pavlović prijavila na istu. Ja sam mislila da je sve navešteno. Pa ne znam, odakle znam, valjda ako se ušuškaš u svoj fotelju i kada vidiš takmičenje za Zvezde Granda, onda kažeš, pa gdje ja od svih tih silnih, kada oni kažu brojka koliko kandidata bude na audiciji,
tako. Ja bre, tamo iz sela Bunibrog, baš će mene neko da primeti i ostalo. Ali eto, iako sam bila, da kažem onako, pevački, ajde ne raspevana, tako da upotrebim neki izraz i onako ne tezgaroš, ipak je ovaj Popović prepoznao, to nešto ne. Iskreno. Iskreno. Mislila sam da je namešteno i da ne mešteljka, iskreno pričam. Mlada Milica mnogima se tada učinila vrlo smela, budući da je pred Sašom Popovićem iznala svoje mišljenje o popularnom takmičenju. Ali ja sam takva, ceo život. Šta da radim, uvek volim da kažem ono što mislim, sad nekako pokušavam da vremenom naučim da nekad povučem ručnu. Naravno, ne zbog drugih, koliko zbog sebe. Da prosto zaštitim sebe u nekom. Od tog dana sve kreće na bolje, srećo dobar dan, dugo na polje. Pevačica nam je otkrila da je od malena izuzetno volela da peva i pleše, ali koje pesme su joj bile omiljene? Tada sam pevala 200 na sat u krivinu, 200 na sat, obožavam tu brzinu. Pa sam pevala, oh, onda, baš tebe volim ja. Pa sam pevala, Coca-Cola, malo se tuki. I volela sam tako se te pesme, Britney Spears, starije. Lažim kolegama, ne viđem ih stalno, pa da se pozdravim sa svima. Svaka stolica i svako veselje, ja sam na stolu bila. I od malena igrala, pevala, drala se. Urodila je plodom. Pa počela sam u školi Aleksandar Radović, tada sam učila tehniku pevanja i pravilno pevanje. A kada sam krenula da se bavim pevanjem je kada sam ušla u Zvezde Grande i da radim, jel te, tezgi i koncert. Ovo nisam ja, negde krije se čip, život puta dva. Može se reći da je Milica začetnica određenog muzičkog pravca, koji nije toliko prisutan na našoj javnoj sceni. Obožava elektronsku muziku i hrabro korača u tom smeru, ne želeći da podlaže komercijali. Krenem da pričam o sebi i o svojim delima i onda kažem, Bože Milice, pomislit će neko da si zaljubljena u svoja dela, ali ja stvarno jesam. Jesam, ja to radim sa toliko ljubavlju i toliko onako suprotno nekog komercijalnog talasa koji je naišao, da baš onako čvrsto stanem iza svega, iako znam možda, eto, kao što rekao, da to možda nije neka komercijala trenutna, ali je moj fazon i mislim da ima neku svoju priču u svoju publiku. Šta to imam ja? Zbog svega navedenog, mnogi je nazivaju i naslednicom Jelene Karleuše, što njoj i tekako imponuje. Od starta su se podelili ljudi kada je bilo pomena imena Milica Pavlović, nakon one koji me mnogo voli i na one koji ne mogu da me smisle. A nekako kažu ljudi iz ovog posla da je to dobro. A da li ću biti prihvaćen ili ne, ja ne razmišljam o tome. Jer stvarno radim ovo iz ljubavi. Kako še Karleuša? Ja radim isključno iz ljubavi, pa ako malo preteram ti, oprosti mi. Eto, počeli su baš da me pitaju vezano za Jelenu u poslednje vreme. I ja jako volim to što ona radi. Ajde što volim. Volim ja i razne pevače i raznu vrstu muzike. Nego što ja poštujem to što je ona radila, pre svega u ono vreme i sada, i mislim da zaslužuje veliko poštovanje zbog toga. Pozdravili smo se na kratko sa Milicom jer je morala da se podvrgne psihofizičkim pripremama za Hello dodelu nagrada, koja je održana iste večeri u jednom prestižnom hotelu. Odmah nam je istakla da ima odličnu saradnju sa novinarima ovog prestižnog magazina. Otkrila nam je i koja naslovna stranica je po njenom mišljenju bila najefektnija. Koja je bila? Bilo je dosta dobrih, ali ako se ne varam, preko Trnja do Zvezde je bila naslovna Hello magazina i bila je dobro kotirana, dobro prodavana i mislim da imamo dobru saradnju. Pevačica je sa pojedinim medijima prekinula saradnju, jer su više puta objavljivali neproverene informacije u vezi njenih najmilijih. Imam medije sa kojima ne sarađujem i to sam više puta rekla samo iz razloga kada su mi dirnuli baku i deku, jer ja stvarno dozvoljavam sve, ali
ljude od 80 godina nema šanse. Tu završavamo saradnju i verujte mi, toliko sam sigurna da kažem u sebe i u to da ja činim dobre stvari, nikome ništa loše, da ne patim za bilo kakvom medijskom pažnjom i ne jurim medije, i kada se desi nešto kao takve stvari, samo kažem trebalo je tako da se desi, jer vodim se onom narodskom, ako te je jednom neko slagao, povredio, povredit će te opet. Baš iz razloga što je sa istima odbijala saradnju, Milica ističe da su prema njoj često bili još grublji. Bili su u nekom periodu grublji, ali su onda se utišali zato što su shvatili da to nema efekta i da narod ne veruje u te priče, jer zaista nisu istine. Ali bi sve ono što bih s tobom ja i ti bi, kad nema dokaza mi nismo krivi, svi su bili naš alibi. S obzirom na to da je pevačica pristigla među posljednjima i to raskošno odevena, mnogima je zaličala na pepeljugu. Izgubila sam cipelicu i morala sam da je tražim, zato sam kasnila, nemojte nikome da kažete. Sakrila sam je kući, izgubila sam je kući i pronašla sam je negde ovde. Nelogično, pa nelogično je sve što kažem jer lažem, kasnim, nemam alibi, jesam seksi senjorita i demantujem sve. Milica je naprosto blistala na crvenom tepihu, a pokazala nam je specijalnu torbicu koja je svima zapala za oko. Pitali smo pevačicu kojoj je bio desna ruka u pripremama. Pomogla mi je drugarica i koleginica Biljana Pečić. Da, ona je onako upotpunila moj styling i fenomenalni Marko. Ariel, moram da ga pohvalim. Pre nekoliko dana Milica je otputovala u Pariz kako bi sa društvom prisustvovala spektakularnom Madoninom koncertu. Pevačica nam je poverila svoje impresije. Najviše cenim i poštujem i drago mi da toliko dugo traje. I verujte mi da u momentu kada je išao taj koncert, ja sam sama sebi rekla, Bože, koliko je velika ta produkcija, Bože, kako je zgodna ta žena, Bože, kako radi posao ta žena. I Bože, nemoj slučajno neko da me pita čime se bavim, sramno bi bilo reći da sam pevačica ili ti estradna umetnica, koliko smo mi zaista ispod nekog tog svetskog nivoa. Trudimo se naravno u našim mogućnostima, ali taj svetski nivo je očigledno neprevaziđen, samim tim što ima dosta veliki tim i samim tim što je dosta novčano moćniji od nas, ali respekt i volela bih svake godine da odem na tako neko dešavanje. Posetu koncertu pevačica iskoristila i da se inspiriše, te je sasvim moguće da će neki od narednih spotova biti nadahnut Madoninim likom. Jo, jesam, ali hajde polako. Ako budem neki naredni spot snimila i bude inspirisan Madonom, ja ću vam to i reći. Ne, ja nisam mila damo i zato nemam te čak i kad si moj. Kad Bog je sreću delio, ja znam, na pogrešnu sam stranu zalutala tad. Nismo mogli da pevačicu ne upitamo i da li je strahovala tokom boravka u Parizu, budući da je upoznata sa nedavnim terorističkim napadima na istom mestu. Zaista nisam. Nekako išla sam sa željom da se dobro provedem, da uživam u tom muzičkom spektaklu i vodila sam se time da odakle znam. Znaš, ono ne srpsko, nego narodsko, neće valjda sad i neće valjda meni. Eto, valjda sam tako ja razmišljala. Željno iščekujemo nove projekte Milice Pavlović, za koje ne sumnjamo da će biti još inovativniji nego svi dosadašnji. Pozdravili smo se sa pevačicom koja je potom nastavila da daje intervjue, te se nadamo da je kasnije imala prilike da uživa u ovom prestižnom i humanitarnom događaju.